Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji radimo jednu veoma zanimljivu jednačinu. Potrebno je rešiti ovu iracionalnu jednačinu i videti koliko ta jednačina ima realnih rešenja. Ja ću je ovde na brzaka prepisati. E sad, pre nego što krenemo da radimo ovu jednačinu, potrebno je da vidimo koji su njeni uslovi. Dakle, svaki ovaj koren koji bude bio morat se vadi iz pozitivnog broja, što znači da ove potkorene veličine moraju da budu brojevi koji su veći ili jednaki nuli. Dakle, ovo x plus 1 će morati bude veći ili jednak od nule, odnosno x će u ovom slučaju morati bude veći od minus 1, takođe i ova druga potkorena veličina će morati bude veća od nule, pošto možemo da korenujemo samo ne negativan broj. Dakle, imat ćemo ovde da je x minus 2 veći ili jednak nule, odnosno x veći ili jednak 2. I na prvnoj pravoj to izgleda ovako, ovde imamo dvojku, ovde imamo minus jedinicu, imamo ovako minus 1 imamo 2. Dakle, konačno rešenje našeg uslova da će x morati da bude veće ili jednako od 2. Sad imamo ovde korene i želimo da ih se oslobodimo, ali nećemo moći da ih se oslobodimo ako imamo sa iste strane načine dva korena, nego ćemo morati jedan koren da prebacimo sa desne strane da bismo imali jedan koren s leve i jedan s desne, na primer prebacit ćemo ovaj i onda ćemo imati koren iz x plus 1 da je jednako 1 minus koren iz x minus 2. I sada to možemo da kvadriramo, dakle ovdje ćemo imati koren iz x plus 1 pa na kvadrat da je jednako 1 minus koren iz x minus 2 pa sve to na kvadrat. Ovdje će nam ostati x plus 1. Kada se koren i kvadrat ponište, zbog ovog uslova da je jednako, a ovde primenjujemo formulu za kvadrat binoma, dakle to će biti prvi na kvadrat, to je 1 na kvadrat, odnosno 1 minus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. To je sad dalje jednako, ovde x plus 1 da je jednako 1 na kvadrat je 1 minus 2 korena iz x minus 2 plus ovde koren i kvadrat skratimo, to je x minus 2. Sad ovde možemo da poništimo ova x i ova x i imat ćemo da je 1 jednako, ovde imamo jedinicu i ovde imamo minus dvojku, to je minus 1 i imamo minus 2 koren iz x minus 2. Sada ćemo ovu minus jedinicu da prebacimo ovde i postaće plus jedinica, dakle biće da je 1 plus 1 jednako minus 2 koren iz x minus 2, odnosno 2 će biti jednako minus 2 koren iz x minus 2. Ajde, ovu dvojku ćemo prebacimo ovako sa desne strane, da mi bude više će mi odgovarati nego da bude sa leve strane jednačine podelimo celu jednačinu sa minus 2 i imat ćemo da je koren iz x minus 2 jednako minus plus 2 podeljeno sa minus 2 odnosno da je koren iz x minus 2 jednako minus 1 i ovde dolazimo do kontradiktornosti jer ne možemo neki broj kada ga korenujemo da kao rezultat dobijemo negativan broj dakle ovde je ovo pokazatelj da mi nemamo realnih rešenja ove naše jednačine i zaokružujemo ove rešenje pod A, dakle, prvoj realnih rešenja ove jednačine je 0, jer ne možemo nešto akorenujemo, a da dobijemo negativan broj. To je to što stiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.